Ćao spileri, pre nego što počnemo sa samim flipom, zamolit ću vas da bacite subscribe. Vama je to samo jedan klik, a meni znači jako puno. Preko 70% vas gleda moje klipove, a niste dalje bacili taj subscribe, tako da klikni subscribe, lajkuj ovaj video, a mi možemo da krenemo. Da li verujete u paranormalne iskustva? Iskreno, ja nisam. Dok mi se par njih nije desilo. Od tada sam počela da verujem. Ćao svima, ja sam Ančićka i dobrodošli u moj novi video. Ćao spileri, ovde Ančićka i danas osipamo čaj na temu, kao što možete vidjeti po naslovu videa, nisam se tuširala duže od 2 godine. I sada ćete biti u fazonu Ančićka. Ne tuširanje duže od 2 godine, o čemu se devojko radi, kako, ovo je samo po sebi horor, ali kako može još više da bude horor? E, tu smo danas da pričamo o ovoj jezivoj priči, koja, verujte mi, zaledit će nam se krv u žilama, stvarno je jezivo da se ovo nekom desilo, ovo je priča sa Reddita, tako da ako ste pomislili da se ja nisam tuširala duže od 2 godine, ne, nisam ja u pitanju je jedna devojka čija je priča poprilično jeziva. Imam noćne more gde sam zaglavljena u tušu, odvod je zapušen i voda ne prestaje da kaplje po meni, penje se uz moja kolena do mog struka preko moje glave. Voda postane staklo i nakon toga ja pokušavam da vrištim, ali mi glasne žice također postaju staklo i samo što se ne slome. Preko puta mene je crna figura i posmatra me. Ali kada pokušam da izađem iz tuš kabine ne mogu. Polako pijem vodu u svom staklenom grobu. Probudila sam se i počela da se davim. Znamo dakle i ova noćna mora potiče. Nisam morala previše da razmišljam o tome zašto ovo sanjam. Bio je moj 12. rođendan. Kada sam bila mala, kad su se Hudsonovi preselili preko puta naše ulice, 3 ljudi i jedno od njih bilo je veoma stara žena. Bila je mršava, čudna. Gledala je kao kostur. Tanka, bela kosa, plava haljina sa cvetićima i deka koji stalno vuče baku invalidskim kolicima. Doslovno je glava bila poput obešene i nikad nisam mogla da razaznam da li je bakica živa ili mrtva. Posle 5 minuta deka joj je dovezao do našeg prozora koji je tačno gledao na moju sobu. Gledala je direktno u mene i kao da je virila iz zavesa. Ovaj put je podigla samo glavu i imala sam utisak da me sad definitivno posmatra. Samo me gleda, bez da pomeri svoju glavu ni santimetar. Spustila sam roletne. Nekoliko narednih dana kasnije, samo je tu sedela i posmatrala kroz prozor. Gledala je automobile kako prolaze ulicom, decu kako prolaze u parku pored. Nikad se nije pomerala iz tih invalidskih kolica. Noć je provjerivala i njena silueta mi je uvek bila na prozoru. Svetla su ugašena, mrak je u sobi, a ja i dalje vidim nju kako me gleda. Bila je stara i nisam mogla da prepoznam da li me je gledala. Nadala sam se da nije. Priče o njoj su se jako brzo širile po mom kraju. Ko je taj deka koji je ostavio i zašto baš pored mog prozora? Pričalo se da je veštica. Neki su rekli da je možda samo lutka. Neki da je tu sve vrijeme i da je mrtva. Ali ja sam znala da nije mrtva. Nisam je doduše vidjela da se ikad pomerila s tog prozora, doslovno ni jednom. Nikad nije okrenula glavu. Ali polako sam sad već bila ubeđena da me gleda. Sama sam u sobi. U sred noći zatvorim roletne i opet imam osjećaj kao da me sve vrijeme gleda. Sada sam već znala da me gleda. Počela sam da spavam na podu. Što sam niže, osjećala sam se bolje. Jer nije bilo šanse da me vidi na podu. Rekla sam roditeljima da me bakica preko puta našeg prozora jako plaši i da idu da pričaju sa njima. Jer noću ne mogu da spavam i da me ta baba, lutka, mrtvac, šta god je bilo, jako plaši. Počeli su da se smeju i rekli su mi da tu već 12 godina bakica živi i da je jako mirna. A da ako me gleda, možda je to zato što se osjeća mlađe kad me gleda. Jel ćeš tako i meni da misliš kad budem bila stara baba? To mi je mama rekla. Počela je da se smeje i rekla mi da nema razloga za brigu. Nedelju dana kasnije došao je do gužve kod Hudsonovih. Gledala sam kroz prozor svoje spavaće sobe kako čovjek istrčava iz kuće, otvara dvokrilna vrata svog kombija, trče unutra. Minuta kasnije ponovo se pojavio gurajući bakicu u invalidskim kolicima niz rampu.
izgledala je slabije nego ranije. Nije mogla da teži više od 40 kilograma. Glava je bila zabačena u stranu, naslonjena na desno rame. Ali njene oči nisu skretale pogled sa mene. Gledala je u mene sve vreme. Čovjek je podigao i stavio u auto. Preklopio je kolica, strpao ih u prtljažnik. Brzo je skočio na vozačevo sedište. Mlađa žena je skočila na suvozačevo sedište, a muškarac je stavio nogu na pedalu. Baba sva mlitava, glavu je sve vreme okrenula prema meni. Pomjerala je gore dole dok je kombi kretao u rikvercni sprolaz. Proučavala sam njeno lice. Bilo je bezizrajno, bez emocija. Jezik je blago visio sa desne strane usta, ali njene oči su i dalje bile uprte u moje i nastavila je da me posmatra. Kombi je ubrzao niz ulicu i nestao je. Roditelji su tog popodneva čuli vest od drugih komšija. Stanje babe se pogoršalo i Hudsonovi su je odveli u neku vrstu kuće. Ne bi se vraćala. Otišla sam pravo u svoju spavaću sobu i pogledala preko ulice. Počela sam da se smijem jer sam napokon mogla da spavam. Njen prozor je konačno bio prazan. Hudsonovi se nisu vraćali sljedećeg dana. Nema nikakvog kombija. Te noći sam pogledala prema prozoru bakice i tamo nije bilo nikoga. Ni invalidskih kolica, ali svetlo u spavaćoj sobi je bilo upaljeno. Sjećam se da sam rekla tati da mi je to čudno, a on je samo slegnuo na ramenima i rekao ma mora da uključa neki tajmer ili tako nešto. Probudila sam se u sred noći i nervozno virela kroz prozor spavaće sobe. Svetlo u spavaćoj sobi je još uvijek bilo upaljeno. Odjednom se ugasilo, a ja sam se sagnula ispod prozora. Polako sam ustala, pogledala napolje, očekujući da vidim siluetu tog sićušnog skeletnog bića. Gledala sam 10 minuta, štipajući i naprežući oči. Svetla su se brzo palila, a zatim ponovo ugasila. Ponovo sam spavala na podu, čvrsto štižeći jastuk. Imala sam kasni trening košarke sljedeće večeri. Kad sam došla kući, moja kuća bila je prazna. Roditelji su bili na utakmici kod moje mlađe sestre. Otišla sam po tuš da se istuširam. Otprilike 3 minuta nakon tuširanja bilo mi jako hladno. Vruća para je izlazila iz kupatila jer to nije imalo smisla zato što sam zatvorila vrata. Obrisala sam šampon s očiju, okrenula glavu i začula čudnu buku koja će godinama da me proganja u noćnim morama. Inače, spileri, bukvalno ću vam pustiti audio da čujete šta je ova devojka sa Reddita snimila. Ovo je rađeno po istinitoj priči. Za sve vas kojima je ovo sada prestrašno, želim malo da vas raspoložim i da vam pomenem da uzmete neke grickalice. Ja ću uzeti slatki njam koji radi kolaboraciju sa Potam anime sajtom. Za sve vas koji volite da gledate anime, iskreno, ovo će da bude fenomenalno za vas, zato što mogli ste da vidite da sam prije neki dan okačila jedan kratak video da ovdje ima bar kod da se skenira i pitali ste me, Ančička, šta je taj bar kod? Uglavnom, bar kod odvešće vas na Potam anime sajt. Možete da pročitate razne članke vezane za anime. Prvi put imamo blog vezan za anime u Srbiji i mislim da je ovo jedna jako velika i jako bitna stvar. Počela sam da gledam horror anime Jujutsu Kaisen. Mogu vam reći da sam ja na trećoj epizodi već prestrašena i mislim da je to mnogo cool anime. Pišite mi u komentarima ukoliko volite gledati anime, da ste pogledali Jujutsu Kaisen, kakve su vam reakcije o samom animeu, šta grickate kad gledate anime. Definitivno treba da grickate njam. Mi je drago da se konačno u Srbiji više priča o animeu, jer kada sam ja odrastala, da se čuje da postoji anime vlog, to bi bila iskreno neverovatna priča, ja kao bukvalno nekom ne bi verovala. Tako da mnogo mi je drago da imamo sada prvi srpski anime vlog, u pitanju je Potam anime, kako možete doći do njega, tako što ćete skenirati barkod koji se nalazi na samoj kesici njamba. Možete uzeti bilo koji njam, a samom pretraživaču Potam anime. Tako da, nadam se da ćete uživati, napravite malu kratku pauzu od ovog videa, u vam je ovo sve bilo prestrašno, a za vas kojima nije bilo jezivo i dalje sve ovo, i imate hrabrosti da nastavite, čujete šta se desilo, ostavite, pa posle odite na Potam anime sajt, koliko volite anime sadržaj. Vruća para nekako izlazila iz kupatila, što nimalo, nimalo smisla zato što su zatvorena vrata. Obrisala sam šampon s očiju, okrenula glavu i začula čudnu buku koja će me godinama proganjati u noćnim morama. Metalno prstenje
i kao neka senka od ruke koja vuče po zavesama za tuširanje, neko je polako otvarao zavesu. Stavit ću vam sada da čujete snimak kako je to zvučalo. Šampun mi je pekao oči, a kroz peckanje sam ugledala tamnu figuru iza zavese. Dugi, bledi, koščati prsti uhvatili su zavesu dok se polako otvarala. Instinktivno sam se povukla pod tušem, a zavesa se potpuno otvorila. Tamo je stajala ta bakica. Mora da sam je gledala samo jedno, možda dve sekunde, ali u tom trenutku vreme kao da je stalo. Sve ove godine kasnije još uvijek mogu da nacrtam sliku ovog užasnog prizora koji je bio predavno. Razbarušena seda kosa, lud pogled u očima, kosti koje vire ispod istignute kože, potpuno je bila gola, mrljasta koža, bradavice po celom njenom telu, mršave grudi koje vise do struka, kosa za koju nisam znala da ljudi toliko dugo mogu da imaju. Prestravila sam se. Blago se osmehnula, a ja sam osjetila pločicu tuša na leđima i vrelu vodu kako me udara po licu. U drugoj ruci bakica je držala otvarač za pisma. Avgust, promrmljala je. Avgust, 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 avgust. Skočila sam odma pored nje. Srušila sam sve što je bilo po kupatilu, pa sam srušila i samu babu. Otrčala sam dole gola i mokra. U panici sam se nekako setila da sam gola, pa sam izvukla jedan šorc iz korpe za veš, od čega je korpa posle pala na pod. Odmah sam izašla iz kuće i nisam stvari ni vraćala na mesto. Trčala sam peške niz ulicu i na kraju završila u kući mog prijatelja. Rekla sam im šta se sve desilo i rekla sam da je baba govorila avgust, ali nisam znala na šta ona misli. Za nekoliko dana će da bude avgust, drugar mi je to rekao. I nikad ne možeš u potpunosti da razumeš nekog starog i ludog. Hudsonovi su samo još jednom došli u našu ulicu da pokupe svoje stvari. I znak na prodaju nekako je bio postavljen za nekoliko dana. Stan se inače sada taj prodavao, to je ta kuća. Mama mi je rekla da ne mogu da se raspravljaju sa komšijama zbog onoga što se dogodilo. Očigledno su babu odveli u poseban dom. Nekako ta žena je uspjela da pobegne od kuće i uhvatila je neki autobus za naš grad. Nikad mi to nije imalo smisla. Bila je tako stara, tako slaba, tako bespomoćna. Jedva se kretala tih nedelja što je živela u toj kući. Kako je sama bre uspjela toliko stotine kilometara da pređe? U svakom slučaju, možete zamisliti šta je ovo uradilo. Njoj je nanelo traumu, a i meni je nanelo traumu. I nisam se zbog toga tuširala duže od 2 godine, tačnije celu 21 godinu. Razgovarala sam sa ljudima o ovome, mojim roditeljima, psihijatrom, ali uglavnom sam pokušavala da gurnem ovaj incident duboko u svoje osjećanje da nisam mogla da ga pronađem. Pokušavala sam da zaboravim. Od detinjstva nisam ni sa kim pričala o ovome. Život se samo nastavio. Osim kupanja, pa poprilično sam bila normalna. Pre nekoliko mjeseci nešto u meni je kliknulo. Osjetila sam potrebu da preispitam taj incident. Bilo je skoro kao da mi neki glas u glavi govori da to uradim. Moja glava je želala da na ovu priču stavim tačku. Provela sam sate na mreži jedne noći. Pokušavala sam da pronađem bilo kakve informacije o Hudsonovima i toj babi. Konačno sam našla ono što sam tražila. Čitulju za babu. Umrla je prije 4 godine. Nekako se taj hodajući skelet nije odjavio od još 15 godina. Fotografija na čitulji bila je crno-bela slika iz vremena kad je bila mlada. Bila je to fotografija nje i njenog pokojnog muža na dan njihovog venčanja. On se zvao Avgust. Mnogo je ličio na mene u licu, iako sam bila devojčica. Konačno je postalo logičnije zašto me zvala Avgust. Zašto je bila opsednuta da mene baš posmatra? Možda je pisala pisma svom mužu i zato je te noći držala otvarač za pisma, ali sam ja ipak mislila da je želeo samo da me ubije. Na trenutak sam se osjećala malo bolje, uvijek se osjećaš bolje kada ti stvari više imaju smisla. Te noći sam se prvi put istuširala posle nekoliko godina. Ali opet, kako to da njen muž na toj fotografiji s venčanja izgleda baš kao ja? Ljudi, ja sam se pred krajem ove priče baš naježila, iskreno. Pritom, brate, kolika je to trauma da devojka nije mogla da se istušira 20 godina. Kao, baš jeziva priča. Pritom, zamisli da svako veče
sanjaš san da ti pucaju glasne žice kao staklo i da se to sve desilo zato što ti je neka random baba provalila u kuću zato što ti ličiš na njenog muža. Iskreno prejezivo, pritom ukoliko znate kako izgleda otvarač za pisma, to je kao mali nožić, stvarno ja bi se prvo uplašila za svoj život i hvalim ti se Bože da se meni ovo nije desilo, nadam se nikom od vas da neće da se desi. Poprilično jeziva priča, iskreno nisam do sada pričala o Reddit pričama na svom YouTube kanalu, ali da znate, ima ih puno i ukoliko vam se ova priča baš bude svidjela, obavezno bacite like, obavezno kliknite zvonce za neki od narednih Reddit story time-ova. Tako da ja ću vam isto pričati na svom kanalu i neke svoje jezive priče od skoro koje su se zapravo desile, mislim u posljednjih godinu dana. Tako da ljudi, to bi bilo to. Obavezno lajkujte ovaj video, bacite subscribe, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao, spileri!